Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Budi oprezan dok daješ obećanja, budi zadovoljan onim što imaš. Poštovani gledaoci, dobrodošli na naše novo druženje u ovoj emisiji o masaži, animaciji za decu, našem zdravlju, suvenirima, a uživamo i u dobroj muzici. Dobar komšija je neprocjenjivo blago, a dobar učitelj vredi više od police knjiga. Vreme je za naše novo druženje. Dobrodošli. Muzičari za dušu. Neurohirurgija, urgentna medicina. Animator za decu. Lečenje dodirom. Fotografija, pirografija, crtanje. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar. Funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka Kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate emisiju U ritmu Pazove, ja sam Doris, uživajte. Poštovani gledalci, pogledali ste ko su moji vaši gosti. Kao i obično, muzikom ćemo početi večerašnje druženje. Đorđe Dacević, moj vaš gost, dobro mi došao. Bolje vas našao. Iz Boljevaca dolaziš, nešto kasnije će se i Vladimir pridružiti. Koliko dugo već pevaš? Pevam nekih 16 godina, aktivno. Baš aktivno. Tezgarim, što kažu ljudi. Tezgarim. Jel ima posla? Pa ima posla. Rade se sva slavlja, pretpostavljam. Da. Sva slavlja, sad su ova. Puno lestva su. Aktuelne? Da, najaktuelnije su nešto puno lestva, ali ima i svadbi, i krštenja, rođenja. To su mi najdraže su mi svirke, rođenje i krštenje. Relativno si mlad, jesi nekad pevao i kad se odlazilo u armiju, ili toga je bilo, toga više nema. To je bilo najbolje vreme. Mada nešto pričaju da bi se to trebalo vratiti, pa bilo bi dobro. Za vas bi bilo dobro. Bilo bi odlično za vas. Ti Vlada ste tandem, jel po potrebi pevačica ako treba? Da. Imamo i pevačice neke sa kojima sarađujemo i to je to. Imaš taj te donje lage, taj da. Bariton. Da, što kažem, da. Možeš sad da pevaš, gledaoci će se uveriti kako ti to baš ono. Dobro radiš, i donji i gornji lage su ti dobre, što bi rekli ovi sa Pinka i Grande. Si nešto, jel razmišljaš nešto u tom pravcu, pošto tvoje kolege se pojavljuju i tamo i u Amosu? Nisam, ne znam ja, čekam jednog dana pa ću se prijaviti za ono Nikad nije kasno. To ćemo se načekati. Pa ja ne planiram još da završim. A kaži mi neka tvoja pesma, o tome da li razmišljaš? Pa ne, imao sam davno neku pesmu sam napravio, drugar je napisao tekst, onda je drugi napravio muziku i tamo ja sam to nešto otpevao. Bio sam to poslao za one sunčane skale i to je to, ali ništa tu nije bilo, ništa ozbiljnije. Večeras ćemo čuti, znači možda bi moglo nešto i da bude ozbiljnije. Mislim, razmišljaš, obzirom nije to baš tako ni jeftino. Da, pa moglo bi. Ali ako nemaš svoju pesmu, kao da te i nema, mislim, da imaš nešto svoje. Da, pa moglo bi. Večeras ćemo čuti, malo ste se mešano, bit će tu i narodnjaka i zabavnjaka, odlično ti idu oba. Da, pa to smo, napravili smo neki splet, tako ja i Vlada. To je u principu to što mi sviramo, mislim, to imamo mi tu još mnogo pesama sviramo, ali da smo uhvatili te neke oblasti šta radimo. Znači radimo svu domaću muziku, što kažu, od Silvane do Nirvane, pa sad kako se kome sviđa. Vi ste spremni, pa... Da, mi smo spremni.
ko voli nek izvoli. Da, da, da. Da pozovemo Vladu da nam se pridruži pa da mi zapevamo. Može, može, može. Da me ona voli, njeno srce mene traži, sviraj ruže na staroj gitari, tvoja pesma moj nemir blaži. Ja znam da me ona voli, njeno srce mene traži, sviraj ruže na staroj gitari, tvoja pesma moj nemir blaži. Ljubavi moja, tugo, ti što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Ljubavi moja, tugo, ti što mučiš srce moje, zar ti ne znaš šta su voli, kad se voli, kad se voli. Pitate me što ovako živim, što u zoru zatvaram kafane, ciganima zadnju paru daje, kad sviraju pesmu moj milane. Ciganima zadnju paru daje, kad sviraju pesmu moj milane. Pustite me da živim svoj život, da se smijem i da suze lijem. Pustite me na miru da živim i da svoju zadnju bitku bijem. Pustite me da živim svoj život, da se smijem i da suze lijem. Pustite me na miru da živim i da svoju zadnju bitku bijem. Mnogima si bila sve što meni nisi, pričali su drugi što ja nisam hteo. Za njima si uzdisala i mene si ostavljala, a ja sam te uvek poneo. Šta sam ja u tvom životu, voliš si me ili se kaješ. Moje mila ove noći znaj, tako mi nedostaješ. Šta sam ja u tvom životu, voliš si me ili se kaješ. Moje mila ove noći znaj, tako mi nedostaješ. Tako mi nedostaješ. Šta ti više voliš da pevaš? Jesu to narodnjaci, zabavnjaci ili... Sljedeći put kad mi dođeš bit će i blok slovačkih, to ćemo, to smo ostavili za neki, da, za neki drugi put. Obzirom da u Boljevcima isto žive Slovaci. Da, da. Pa najviše volim ovi, mislim, privatno slušam da kažem, ali lepe pesme. Su to? Zabavne, zabavne pesme i slušam dobre narodnjake. Dobre narodnjake, ne volim one tralala pjesmice. To... Dobro, znači to je nešto starije. Da, mislim neki... Pomalo već je zaboravljeno, niko ih i ne da, peva. Da, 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 da. Znači to mislim da su ti, ti neki pevači, Miroslav, Cune, Tozovac, pa i Šaban i on, ali
to nešto kvalitetno. To volim da slušam i to volim i da pevam. A šta kažu vam kada te slušaju? Jel te voli kao zabavnjaka i narodnjaka ili to. Uživaju i slušaju? Pa sve i jedno i drugo. Meni kažu ono da sam kompletan pevač, da mogu da pevam i jedno i drugo. Malo je tvojih kolega koji su u obe branše dobri. Znači odlučuju se ili su narodnjaci ili su zabavnjaci. Ali to je prednost da ti možeš da pevaš i jedno i drugo. Ja sam, kad sam počeo da pevam, onda sam pevao uglavnom narodnjake. Posle sam neki 4-5 godina sam pevao skoro isključivo samo zabavnu muziku. Čak i rock muziku i to sam pevao jedno 4-5 godina po splavovima i onda sam ponovo, mislim i tad uporedo sam radio i te tezge što mi kažemo, tad je baš bilo tih ispraćaja i toga i onda evo sad pevam sve i jedno i drugo. Ajde malo sad za kraj, samo jednu strofico o Slovačke, možemo da čujemo za kraj? Može. Nedaleko od Trenčina, bola jedna Katarina, čerenje očima, čo bi si bić mamila, takvu frajveročku hcem, a imam, čo mameno Katarina. Bravo, pozdravljamo sve Katarine. Pozdrav, također. Hvala lepo što si bio moj gost, pozdravi Vladu, želim ti sve najbolje. Dođi mi opet, ali da malo pevamo i slovačke pesme. Može, dogovoreno. Hvala lepo, sve najbolje. Hvala također. To davno veše, sećam se ja, kad u tvom oku prvi put plam zasja, tad si meni znala reći, dragi, pričaj mi o sreći, ne daj da zagut leti maj. Tad si meni znala reći, dragi, pričaj mi o sreći, ne daj da zagut leti maj. Po tihoj smo reci tada često plovili, u malenom čamcu smo se prvi put poljubili, al' sad je sasvim drugčije sve. I više nikad neće biti kao pre, pored mene više nisi, čamce plovim sam ko ti si, ali još te uvek volim ja. Pored mene više nisi, čamce plovim sam ko ti si, ali još te uvek volim ja. Još te uvek volim ja, ali još te uvek volim ja. Nosi me jelek svileni kao pesmi narod. Krstić znak da vam čišu, da nekog čeka, navodno o to su bili svatovi, sve kićeni i zlaćeni, a mi smo bolje svirali, nek što smo bili plaćeni. A to sad, nosio sam šal od kašmira i prstu protkan tajnama. Baš o takvi sujet čuva me, tetke sa mladim tajnama, ko strname gledama, žalostom pesmom služena, čije si file pirgano, što nisi meni suđena. Pa da. Pusti ko se pune pomena, hajde na pašo i na baba rogama, opa. Pa digni suknju iznad kolena. Znam da kriješ čardaš u ti lepim nogama. Ej, no ne ti mala cenice, tu na moje zlate činije. Vatra šarad tvoje ženice, razbi nešto i zaigraj mu.
živim na slepom koloseku. Prošli su svi moji vozovi. Čito sam današnje novine, nisu izvučeni moji lozovi. Sunce izlazi, zalazi, sve je kao i obično. Kada o tebi ne razmišljam, stvarno se osjećam odlično. A kada pade noć, ja zovem u pomoć, jer tebe nema tu. I svaki novi dan ko smrt je dosadan, jer tebe nema tu. Ja sam Ksenija Valavan Jovanović, ja sam uhvatila pravi ritam, verujem da ste vi, zato svi redovno gledamo emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o medicini, moja je vaša gošća, doktorka Danica Rujičić, profesor, doktor, neurohirurg. Dobro mi došli. Bolje vas našla, hvala što ste me pozvali. Jeste prvi put u Pazovi, jeste imali prilike da budete u Pazovi, možda da budete... Bila sam, ali samo jednom, nažalost to je bila sahrana jednog mog prijatelja, tako da nisam više boravila i žao mi je, vidim da je dosta lepa varošica. Tako da. U kliničkom ste centru dugo već, tačnije koliko sam je izračunao, od 82. godine, je li tako? Ako računamo volonterski staž, da, ali zvanično od 3. septembra 1984. godine. Kažite mi šta se dešava kada je u pitanju gama nož, imali čekanje, duga lista čekanja? Gama nož je nešto što smo mi čekali 20 godina. Inače, to nije nova tehnologija kao što mnogi misle. Ona već postoji u svetu 40 godina. Kada su u pitanju maligni tumori na mozgu koji brzo rastu, a to su uglavnom metastaze, nema liste čekanja. Znači, ako se ove nedelje javite, najčešće već sledeće ili najkasnije za 10 dana vi budete zračeni, odnosno budete tretirani na gama nožu. Kada su u pitanju benigni tumori, odnosno dobroćudni, koji jako sporo rastu, recimo 1-2 mm godišnje, onda znači da možete da sačekate i ustupate svoje mesto, ako smo vas izvali, onome kome je taj gama nož potrebniji. Znači, za benigne bolesti imaju lista čekanja negde 3 do 4 meseca. E sad, ako dobijemo sve što nam treba, lista čekanja neće biti. Šta dovodi do tumora mozga? Tačno se ne zna. Postoje neka urođena stanja kao što su neurofibromatoze, von Hippel-Lindauov sindrom, kao što je tuberozna skleroza. To su genetske bolesti koje se karakterišu između ostalog stvaranjem tumora u centralnom i u perifernom nervnom sistemu. Međutim, najveći broj ovih najmalignijih tumora zapravo se ne zna zašto nastaju i što je najgore, nemate preventivu. Za razliku od recimo drugih lokalizacija, kao što je debelo crevo, kao što je dojka, kao što su pluća, gde vi možete na vreme da ustanovite da imate tumor, tumor mozga, nažalost, država mora da reši ili će ih lečiti ili taj pacijenta neće lečiti. Znači, ne postoji preventiva i ne postoji način da ih otkrijete na vreme. Neki put se otkriju sasvim slučajno, ali nažalost oni najagresivniji, najmaligniji, oni se otkrivaju prilično kasno i recimo kada je glioblastom u pitanju, to je jedan od tih najmalignijih tumora, 85% pacijenata dođe zapravo u urgentni centar kao hitan slučaj, što je strašno. Ima li genetika veze? Pa eto, jedino te porodice koje znaju da imaju neurofibromatozu, tuberoznu sklerozu, von Hippel-Lindau i još neki sindromi, ali to su retke. Retke bolesti, ali uglavnom se u dečijem dobu ti tumori manifestuju. Neki su dobroćudni, neki su zločudni. Možete da imate 20 tumora ili na mozgu, oni mogu biti različite veličine, mogu biti sasvim mali i beznačajni, da vam uopšte ne smetaju i mogu biti takvi da jedan tumor na nezgodnom mestu vam u stvari onemogući da normalno živite. Nekada su stariji bili najugroženiji, međutim, nažalost, ta se granica pomerila, deca nam obolevaju. Ja moram, nažalost, da priznam, evo moja koleginica koja je načelnica dečijeg odeljenja, profesorka Ljiljana Vujotić i ja, baš smo neki dan komentarisale, pre dve nedelje smo operisali 12 dece sa tumorima na mozgu za nedelju dana. To je strašno, to se nikada ranije nije dešavalo. Koliko nedolazak kod lekara ostavlja posledice i kontrole? Mnogo.
mnogo. Zapravo kada bi bila obavezna i zakonska regulativa, ali kada bi organizacija zdravstvene službe bila dobra, mislim da bismo mogli mnoge stvari da otkrijemo na vreme. I ne samo maligne bolesti, i autoimune. Ne bi morale žene da izgube prvo željenu bebu, pa da onda tek konstatuju da imaju zapravo autoimunu bolest, nego bi se to znalo ranije i onda bi se pripremili za trudnoću. Šta je problem? Problem je loša organizacija zdravstvene službe kojom niko definitivno nije zadovoljan. Vi ako pogledate, izabrani lekar je trebao da bude porodični lekar, međutim on je mučenik koji sedi u ambulanti i mora da pregleda za jedno radno vreme 35 bolesnika. On apsolutno nije u stanju da sebi organizuje posao, a pogotovo da priča o preventivi i da se bavi zdravstvenim obrazovanjem stanovništva, što je zapravo primarna uloga lekara opšte prakse. Prema tome, mi ako ne budemo našli načina da reorganizujemo zdravstvenu službu i da napravimo pravu porodičnu medicinu, bojim se da dugo godina još niko neće biti zadovoljan zdravstvenom službom, lekari će imati i dalje male plate, bit će velike lista čekanja, pacijenti će i dalje biti nezadovoljni. Znači, mi moramo ući u reorganizaciju zdravstvene službe. Čuje li neko vas ko treba da čuje? Pa ja se nadam, ja sam u načelu razgovarala o tome sa gospodinom ministrom i on je rekao... On je vaš kolega ili jeste, tako? Jeste, on je mlađi kolega moj, on je inače hirurg u urgentnom centru, asistent na medicinskom fakultetu, a ja sam šef katedre hirurgije. Isto u prijateljskim odnosima, jedini čovjek koji to vas je ili tako i saslušao? Pa jeste, ja sam jedino imala kontakta sa gospodinom Stankovićem dok je bio ministar i tu sam imala, eto, kad je vezano za neurohirurgiju, imala sam nekakav uticaj, a imam, eto, mogu slobodno da kažem da gospodin Lončar mene hoće da pita ponekad za nekakav savjet i hoće da, eto, taj savjet prihvati. Inače, ovi ostali me nikada nisu ni zvali, niti pitali da li ja, šta ja mislim o zdravstvenoj službi, a mislim da ako napravimo dobar plan reorganizacije, ne postoji vlada na svetu koja to, recimo, ne bi prihvatila da se to uvede. Tako da ja očekujem u stvari i podršku države, jer ako hoćemo nešto da menjamo, najbolje i za nas i za čitav narod i građane Srbije jeste da se to menja kroz institucije sistema. E sad, problem je što mnoge institucije sistema, nažalost, ne rade i ne funkcionišu kako treba, onako kako bismo mi to želeli. Međutim, ukoliko se ne budemo trudili, to će tako i ostati. Znači, moramo pokušavati da jednom građanskom inicijativom menjamo ono što nam se ne dopada. Na što treba da obratimo pažnju i kako izgleda kada neko ima tumor? Kada ima tumor mozga, ono što, nažalost, može da prepozna samo porodica bolesnika, to jesu fine psihičke promjene u ponašanju. I to je nešto što familija primeti na vreme, međutim, obično familija počne da to tumači na svoj način. Te, ne znam, izgubio je posao, te otišao u penziju, te razboleo se ovaj u porodici, te imao je nekakav stres i tako dalje. I onda izgube taj jedan zlatni period kada je moguće u relativno mali tumor otkriti, iako je on maligan, iako u suštini to ne menja prognozu, menja mnogo način života pacijenta posle operacije i jednostavno drži ga u kvalitetnom životu koliko god da živi posle dijagnostike i posle početka lečenja. Nažalost, kod nas pacijenti dolaze već sa instaliranim neurološkim deficitom, znači ili već oduzeti ili već psihički potpuno razbijeni. Ili ljudi koji nisu u stanju da kontrolišu osnovne, elementarne fiziološke funkcije. I ja stalno po televizijama upravo to pričam. Molim vas, ako primetite da se vaš najbliži menja u ponašanju, da to nije više ona osoba za koju vi znate, pa napravite mu skener, skenera bar danas ima gde hoćete. I nisu ni skupi, čak ako hoćete i privatno da odradite. I drugo, ono što je jako važno, to je opet mojim kolegama lekarima, poruka, jedan negativan skener ne znači ako se pacijent dalje pogoršava da on nema tumor. On se jednostavno na tom prvom skeneru nije video. I za mjesec dana vi imate i tekako veliki tumor. Koji su sve vidovi terapije? Obično ide prvo hirurgija. E sada, ukoliko je lokalizacija takva da vi možete da odstranite tumor, to je za pacijenta najbolje. Ako ne možete, onda je obavezno da dobijete biopsiju i ono što, nažalost, moja klinika ne radi, ali radi klinika za neurohirurgiju u Novom Sadu, to je stereotaksička biopsija. Znači, to je minimalno invazivno, praktično pacijent ne mora da bude uspavan. Jednom specijalnom iglom se ulazi u tumorsko tkivo, dobija se histološki nalaz i onda se dalje ide na zračenje i hemioterapiju. Sad sve zavisi koji tip tumora je u pitanju. Neki put je dovoljno da napravite dobru radikalnu operaciju i da posle toga pacijent ne mora da ide ni na kakvu operaciju, čak i ako je relativno zloćudan tumor. Ono što je dobro i što je uvedeno novo na mojoj klinici, to je taj monitoring, odnosno praćenje pacijenta i njegovih funkcija za vreme dok traje operacija. Znači, sve vreme meni neurofiziolog u stvari upozorava me da li padaju potencijali, ne padaju potencijali, da li će on biti oduzet ili ne, i ja imam vremena da stanem na vreme da meni pacijent ne bude oduzet posle operacije. U nekim slučajima, nažalost, izlečenja nema, pacijent živi i do 8 godina najviše, ali neki umiru posle 2 godine. Nažalost, najveći broj glioblastoma umire posle već 9 mjeseci. Posle 9 mjeseci. I ranije. Tako da ono što se mi trudimo, to je, znači, održati pacijenta u kvalitetnom stanju,
što duže. A oni koji prežive nekad imaju komplikacije? Sve zavise da li su zračeni, da li nisu zračeni, u kojoj lokaciji je bio tumor. Imate ljude koji savršeno funkcionišu normalno, vi nikada ne biste rekli da su operisani. Imate ljude koji su pretrpjeli određeno oštećenje zbog zračne terapije i tu je jako važno da radioterapeuti, starije naše sugrađane recimo, koji imaju preko 70 godina, praktično moraju da zrače kao decu. Jer je njihov mozak jako osetljiv na radioterapiju. Ako se to dobro uradi, ti ljudi nastavljaju normalno da žive. A ako se ne uradi kako... Mislim, ne mogu da kažem ne uradi se kako treba. Oni dobiju jednu te istu dozu, ali nažalost različito i subjektivno reaguju njihovi centralni nervni sistemi. I onda imate ljude koji to podnesu dobro, imate ljude koji nažalost budu potpuno mentalno zbrisani, kako mi kažemo, kognitivne funkcije, znači pamćenje, upamćivanje, to bude oštećeno jako i to naravno strašno remeti kvalitet života. Ipak mnogo toga može preventivnog da se uradi. Preventivno ne, ali u terapiji da. Lečenje karcinoma uopšte, ne samo tumora mozga, nego uopšte u onkologiji je veliki napredak napravljen u odnosu na stanje kada sam ja počela se baviti medicinom, to je stalo negde krajem 70-ih, početkom 80-ih godina. Znači, lečiti rak 1983. i lečiti rak 2013. je potpuno druga stvar. Mi ne možemo rak da izlečimo još uvek, ali šta možemo? Možemo da od njega napravimo hroničnu bolest zbog koje vi pijete lekove, kao što pijete kardiološke lekove, kao što dijabetičari uzimaju lekove ili ih piju ili uzimaju insulin. Tako vi možete napraviti da rak postane hronična bolest. Vi pijete lekove za njegovo suzbijanje, ali živite sa svojom bolešću. I to živite kvalitetno, možete da radite. Znači, to je sada cilj savremene medicine, dok se u jednom trenutku ne bude pojavio lek i mi možemo da kažemo, a sad više možemo da izlečimo sve. U kakvom su nastanju u bolnice? Do skoro i ni mikroskopi nisu bili kako treba. Da, mi smo pre jedno par godina bili u zaista nezavidnoj situaciji. Radio nam je samo jedan mikroskop i zahvaljujući donacijama uspeli smo da nabavimo tri. Naravno, to nisu vrhunski mikroskopi. Neurohirurgija, danas je mikrohirurgija. Kako da ne? Kod mene na klinici je relativno pristojno stanje. Mi smo bar u Centru za neuroonkologiju koji objedinjuje u sebi tri odeljenja, gama nož koji je novosagrađena zgrada, zatim odeljenje neuroonkologije i dnevna bolnica, zaista uspeli da napravimo jednu atmosferu da se pacijenti osjećaju prijatno. Znači da znaju da su tu došli da bi se izlečili, a ne da znaju da su tu došli da bi umrli. I mislim da je sa psihološkog aspekta to jako važno. Sve što smo uradili, a imamo u svakoj sobi klimu, u svakoj sobi televiziju, imamo jedan lep prostor gde oni mogu da borave, to nije ona klasična trpezarija bolnička, to je ovako lepo namešteno, onda čak smo na terase koje imamo stavili veštačku travu da se ljudi zaista osjećaju koliko god mogu ovako prijatno i da znaju da neko vodi računa o njima. Međutim, nije takva situacija svuda i ono što ja mogu da pohvalim svoju ekipu i sestara i lekara, mi smo to sve uradili zahvaljujući donacijama. Mi ništa od kliničkog centra nismo dobili. Nijedan televizor, nijednu klimu, ništa od svega toga što imamo, nijedan kompjuter. Znači, sve smo to dobili zahvaljujući našim pacijentima, njihovim porodicama koji su želeli da nam pomognu jer su vidjeli koliko se moje sestre i moji lekari zalažu zaista da oni taj period koji nije prijatan ipak provedu što prijatnije. Što vam trenutno nedostaje? Trenutno nedostaje sale. Znači, mi imamo samo tri sale i ogroman broj operacija. Naše operacije su dugačke, neki put samo priprema za operaciju traje sat i pol. Znači, dok vi otvorite lobanju, to je još najmanje 45 minuta, pa dok odstranite tumor, recimo 2-3 sata, pa onda još jedno sat vremena dok se zatvori sve to, onda možete sami misliti kako mi obavimo na tri sale 3.500 operacija godišnje. To je skoro nemoguća misija i mi smo zaista jedina klinika koja bez dinara nadoknade, sve moje kolege mi radimo do 7, 8, 9 sati uveče. I zaista, što se kaže, mi to radimo iz prostog razloga što naši 90% naših pacijenata ne može da čeka. Jer ako čeka, to jednostavno nije dobro, oni ako čekaju 3 mjeseca, oni su pokojni. I onda se svi trudimo da zaista sve te ljude operišemo i neki put i možda to nije dobro, uđemo umorni, uđete u 4-5 popodne u salu da radite operaciju, a vi ste već pre toga uradili 2 operacije. Tako da evo sad smo napravili jedan projekat rekonstrukcije našeg 3. sprata sa 6 sala, što bi nama zaista rešilo problem i što bi našoj klinici za narednih 200 godina rešilo problem. E sad ostaje da tražimo novac, odnosno da vidimo koliko će moći država, koliko će moći donatori da nam pomognu, jer to je zaista jedan kapitalni projekat. U svim projektima kliničkog centra naša zgrada ostaje zasebna, tako da to nije bacanje novca uzalud, kao što je bilo za nekakve druge klinike koje jednostavno neće funkcionisati u okviru novog kliničkog centra. A kada je u pitanju, imali vaših kolega dovoljno? Imamo. Za sada imamo i dovoljno broj specijalizanata i dovoljno broj neurohirurga, nego znate kako, i kod nas je kao i svuda. Imate ekipu ljudi koja gura i radi i po ceo dan je na klinici i ekipu ljudi koji putuju po svetu i zabavljaju se. Ima vas i na YouTube?
Ima. Ima, ja sam neko ko smatra da o problemima treba otvoreno govoriti. Ja ne želim u svojim vlogovima da napadnem bilo koga, jer sve ovo, svi ovi problemi koji postoje danas nisu nastali juče. Oni su se nakalemili zadnjih 30, 40, 50 godina. Znači, jednostavno ne možete vi sad reći ova vlast ili ova vlada je kriva za sve. Naravno da nisu. Međutim, ako ne govorimo o problemima, ako ih ne imenujemo, onda ih nećemo ni rešiti. I ja moram da priznam da su neke od tih mojih vlogova zaista imali efekta. Vidjet ćemo šta će biti dalje, ja neću prestati da govorim. Ja ne mogu da kažem, ja zaista nemam problem nikakav zato što pričam ono što mislim. Pokušavam da budem u tome zaista korektna, ali mora se pričati o problemima. Jer ako pričamo samo da nam je super, a vidimo kako narod živi, od tog posla nema ništa. Imate više pregleda nego ovi pevači. Znači, slušaju, pa ja mislim, gledaju to. Mislim da je to razlog što sam relativno nova na tim medijima i s druge strane ja govorim ono što žulja svakog običnog čoveka. I ja imam kredit. I ja imam porodicu o kojoj moram da brinem. Znači, ja živim životom običnog čoveka, možda ne prosečnog, možda sa nešto boljim primanjima nego što imaju prosečni ljudi. Ali sve probleme koje imaju svi građani Srbije imam i ja. I možda su me zato toliko ljudi prihvatili i zato prosto žele da čuju ono što oni misle. Ja govorim ono što misli 90% građana Srbije. Šta savjetujemo gledalcima? Da se ne predaju. Može mnogo toga dobrog da se uradi, moramo samo biti organizovani i moramo maksimalno koristiti institucije sistema da bismo nešto menjali suštinski. Ako nađemo na problem, ako nas zaboli glava? Ako nas zaboli glava, odmah kod lekara i da se radi skener, naravno. A ako nemate tumor, onda možete da lečite glavobolju čime hoćete. Hoćemo vas gledati na predsjedničkim izborima možda ove godine? Moj cilj trenutno je da se zaista napravi jedan detaljan plan i program reorganizacije zdravstvene službe. Ja sam to obećala i sebi i obećala i svim mnogim. Prekoliko godina? 2012. sam se kandidovala i zaista u ovom trenutku ne razmišljam o tome. Hoću da napravim taj program zajedno sa ekipom koja se okupila u Zdravoj Srbiji, to je organizacija nevladina koju ja vodim. Malo da politička, napravimo, malo humanitarna. Ne, humanitarna. Ona je humanitarna, ako bude politička, zvaće se drugačije. Ali Zdrava Srbija zaista ima za cilj da napravi jednu temeljit plan i program organizacije zdravstvene službe. Da lekar konačno postane što treba da bude, to je najbolji prijatelj porodice. Da se vrati ta uloga lekara koju on nekada imao, jer on to zaslužuje. Moje kolege u opštoj praksi mnogo znaju, ništa od toga što znaju ne mogu da pokažu zbog loše organizacije i zbog tog prokletog fonda koji smatra da nam daje novac kao da mi taj novac nismo zaradili krvavim radom. Ako se budete kandidovali, mi ćemo glasati za vas. Hvala vam veliko. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Pozdravite vaše kolege i savjet gledalcima ukoliko imaju neki problem. Prvo kod našeg doktora, pa ako treba i u klinički centar. Jer doktori znaju kome treba da pošalju. Hvala lepo. Hvala i vama. Ja sam Ivan Grujić. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, u narednim minutima o deci, o animaciji za decu, moja vaša gošća Katarina Ivanović iz Sremske Mitrovice. Dobro mi došli. Hvala. Kako vi to svojom animacijom decu obradujete i koliko uopšte teško biti zanimljiv detetu, jer znamo i sami, deca su najbolji kritičari, ali nešto se kratko zadrže i idu po svome dalje. Baš tako. Pa kao animator prvenstveno je potrebno da imaš tu ljubav prema deci i uglavnom sve polazi odatle. Posao je vrlo složen i jedan animator bukvalno treba da posjeduje osobine glumca, osobine vaspitača, osobine zabavljača, a u sve to da budeš i autoritet nad decom, što je u današnje vreme, dok deca sve imaju, veoma teško. Ali ja se tu lepo snalazim. Imate neku pomoć, gledalci će pogledati vaše fotografije, tu su vaše kolege, da. Koleginica i kolega, pretpostavljam. Da, da, imam i uskoro ću da raspišem konkurs za 2-3 nove devojke koje su ambiciozne i koje mogu da se bave takvim poslom kao što i mi radimo. Završili ste učiteljski fakultet u Somboru, potom vaspitačku školu ili tako u Sremskoj Mitrovici. Da. I kako se onda u tom trenutku vaspitač, učitelj odlučuje da krene kao animator? Pa to je donekle blizu mojim drugog zanimanjima. I ta pedagogija deteta i sve to što ja primenjujem u školi i što radim u vrtiću, sad trenutno radim u vrtiću, do sada sam radila u školi na nekim zamenama, ona je zaista neki pokretač. Ali meni je ona pokretač po tome što kada dođem na taj rođendan ili slavlje, kako već,
Ja animacije ne radim tako samo da budem zabavna deci. Ja iz mojih animacija deca mogu dosta da nauče. Da ih oslobodim nekih strahova, da ih oslobodim nekih trema, da radimo neke vežbice za tu finu, sitnu motoriku, za krupnu motoriku, da se širi taj proces inteligencije njihove, ali sve kroz igru da deca to ne osete. Koliki je uzrast dece u školi, a koliki je uzrast kada radite animaciju? To su i starija deca, ili tako? Pa zavisi. Na rođendanima je, ja kažem, najbolji su oni rođendani kada ti dođe grupa dece iz razreda ili grupa dece iz vrtića. I onda su im ista interesovanja i sa njima oni se najlepše... Oni se poznaju međusobno. Da, i sa njima se najlepše radi. Ali se također i radi sa grupom dece kada su i različitih uzrasta. Kako ih animirate, kako smišljate uopšte? Šta ćete, pa nekako, kada raditi? I kostimi i sve ostalo. Da, pa kostime... imam i dosta i Disneyjevih junaka što se tiče kostima. A kostime uglavnom smišljam sama sa svojom šnajderkom koja mi mnogo pomogne. Pozdravljamo je. Pozdravljamo je. I to je to uglavnom što se tiče kostima. Dobro, na licu mesta meni nekako ta pena zanimljiva. Da, pena im je najzanimljivija i ona traje oko 45 minuta i oni su animirani oko toga sve vreme i deca učestvuju u tome i roditelji i bake i deke vole. E, to je nešto što je zanimljivo i što je onako kao magično. Ja zovem magični bal. I tako izgleda? Da. Pretpostavljam da su deca oduševljena. Jesu. Da su kao u nekom providnom tunelu. Da, ne samo deca, nego i odrasli. Malo stariji. Da, i odrasli se onda interesuju za to. Jel razmišljate o nekim novim animacijama? Da. Jel se trudite da ste aktuelni? Pa malo pogledate nekad YouTube, šta se dešava u svetu? Pa naravno, naravno, razmišljamo svemu tome. Koliko možete to i da realizujete? Pa, trudimo se. Polako, ali sigurno. Gledalci mogu da posete vašu Facebook stranicu Animator za decu, Katarina, ili tako? Katarina Jovanović, Animator za decu, samo profil. Dobro, hoćemo da kažemo telefon, da. Mitrovica nije daleko, vi možete doći u Staru Pazovu ili okolinu, da. Mitrovice 061 680 46 63. Da. I šta vas deca pitaju, odnosno kada, koliko uopšte traje to druženje, jer se zna? Pa, ograničeni ste vremenom? Da, ograničeni. Jel bi oni još da ostanu? Naravno. Deca bi uvek još. Uglavnom se animacije rade od 2 do 4 sata. Vaspitač ste i pedagog. Vaspitač sam u vrtiću koje se zove Mrtašce. Dobro, pozdravljamo zaposlene i vaše kolege. Šta savjetujete roditeljima? Nema i baš mnogo vremena za svoju decu. Pa savjetujem roditeljima da se što više bave decom i što duže, da ih stalno ispituju, da ih stalno savjetuju, da, pošto roditelji u današnje vrijeme mnogo rade, uglavnom su to neka radna vremena do 5-6 sati kada deca već treba da se spremaju za spavanje i tako. E onda je dovoljno pa tih i pola sata sa detetom sedeti pa pročitati neku knjižicu, pa mu pružiti neku pažnju šta njemu odgovara i šta njemu prija. To je sasvim dovoljno da se dete osjeti zadovoljno, da dete ima taj odnos, zdrav odnos sa roditeljem i da deca se osete kao veliki ljudi. Šta ćemo sa kompjuterom, mobilnim telefonom, pa televizorom? Pa što se mene tiče, ja bi to izbacila. Pogasili sve? Da. Jel osetite da je neko dete koje vam dođe, da mu treba ljubav i da mu treba pažnja? Pa svakako. Sve više je te deca? Svakako. Svakako, ali mi u našem vrtiću je zaista to podignuto na najviše nivo. Hvala pošto ste bili moja gošća. Budite tako uvek raspoloženi i veseli. Deca to vole. Hvala vama. Pa i mi stariji. Sve najbolje. Hvala. Vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ljubi vas i voli vaša Katarina Kovačević.
Priuštite sebi nešto posebno, predahnite od užurbanog načina života, jedna od najprirodnijih i najstarijih načina lečenja dodirom masaža. Moj vaš gost, Jovan Režić, maser, dobro mi došli. Bolje vas našli, dobro večer. Pazovački zet. Pazovački zet kako jeste. Kako vam je Pazovi? Lepo je, dobro. Lepo je uređena Pazova. Dobro, vi ste iz Beograda, ja inače, ali tako? Ja sam iz Beograda, jeste, sa Dorćola, stari grad opština. Poštovani gledalci, ovog čovjeka uvek treba da imate za prijatelja, on ima zlatne ruke. Jovane, recite mi koliko se bavite dugo masažom? Masažom se bavim intenzivno 2 godine. Prije toga sam završavao Narodni univerzitet Božidar Adžije, poznati kao Božidarac. Tamo sam vršio osnovni i viši nivo masaže. Posle toga sam otišao kod Peđe Filipovića da doučim još neke masaže, na primjer kao što je terapeutska masaža. Onda sam otišao da njegov wellness i spa centar, to je njegov 4. nivo u njegovoj školi, akademiji wellness. Tu se radi masaža vulkanskim kamenjem, masaža vrućim vrećicama punjenim glinom, antistres, lipna drenaža medom, sportska masaža, masaža vinom, masaža algama. Dobro, vi to sve možete da radite? Naravno, sve radim. Još trenutno u salonu u kojem radim, koje je privatno vlasništvo, ne radimo još, nemamo kapacitet za to, ali radimo na tome da se proširimo, uzmemo malo veći lokal ili neku kuću iznimo gde to možemo sve da smestimo. Jer nam dosta znači da klijent može kad završi sa napirjenim masažom čokoladom, da može da ode do kupatila, da se istušira lepo posle masaža. Kako vam treba čokolade? Ne treba puno, stvarno. Nalazite se u Batajnici, u centru ste Batajnice, ili tako? I dobro, relaks, šta sve? Usluge, koje možemo da kada dođemo kod vas? U salonu kod nas možete dobijete masažu relax, to je puštajuća masaža celog tela. Može se radi celo telo ili parcijalno. Radimo terapeutsku masažu, masaža se isto radi celog tela ili deo tela, takozvano parcijalno. Terapeutska masaža pomaže dosta kod raznih istegnuća mišića, povreda mišića, ukočenosti, bolovi u vratu, bolovi u glavi, bolovi u lubalnom delu leđa, bolovi u nogama, išijas, skolioza lumbalnog dela, vratnog dela. To sve dohvata terapeutska masaža. Naravno, radimo i oporavak posle operacija nekih, zavisi kako je operacija u pitanju, šta doktor preporučuje. Tako, radimo anticelulit masažu. To je kod žena najčešće zastupljen celulit. On se nalazi inače ispod kože od 3 do 5 mm. Njegov, on nastaje početkom 20. veka. Osnovni stadovao se 60. godina kod oba pola, najčešće kod žena. Kapljice masnoće se talože i deponuju sa raznim produktima metabolizma i stvaraju džepove. To se nalazi najčešće na butinama, nogama, na stomaku, na zadnjem delu. U poznim godinama dobija se na rukama, na vratu. To sve masaža rešava. Naravno, ne možemo jedna masaža sve da reši. Ali postoje ciklus od 10 tretmana koji se rade svaki dan. I polako se eliminiše taj celulit, uništava se i dolazi do željenog efekta klijenata. Kada masaža ne sme da se primenjuje? Masaža ne sme da se primenjuje kad su neke velike opekotine, kad je baš povišen krvni pritisak. Zavisi koji je tip šećera, kod šećeraša, dijabetes u pitanju u stvari. Gde još ne sme, kod preloma, kod svežih operacija i tako. Sem čokolade, šta još nešto egzotično ćete raditi, planirate, šta je sve moguće da se radi? Postoje dosta tipova masaža, ima dosta pravaca masaža. Mi planiramo sad neki kao wellness spa centar, da bude da se radi još aromaterapija, to je razne mirisne note, mirisnih štapića, aromatična ulja, onda to vulkansko kamenje. To je vruće, radi se blaga masaža sa kamenjem po cijelom telu, pa se masira određen deo tela, pa se kamenje stavlja na određene tačke na telu. Onda masaža vinom, to je čisto opuštajuća masaža, prija koži, prijatno je. Rekli smo u centru ste Batajnice, Jovan i Danijela, vaša koleginica, da, vi radite zajedno. Da, koleginice trebali ste dođi večera sa mnom, trebalo bude iznenađenje za nju, ali koleginica se naprosto razbolela i nije mogla doći. Nažalost. Je li ona ima ruke kao vi?
Ima isto. Odnosno da su njene ruke da isto radi terapiju kao i vi. Radimo isto. 060-72-22-344 je broj telefona, ili tako gledalci mogu da vam se jave. Jel se desi da klijenti zaspe kao ja ili ne? Dešava se. Dosta kad se radi relaks masaža, klijenti se totalno opuste. Mi pustimo laganu, blagu muziku, gde oni uživaju u tome, uživaju u našim rukama, u dodiru, pošto osnova svake masaže je dodir. Klijent blago dodirom utiče na nervni sistem čoveka, na organe, na tkivo, tako da klijent bude zadovoljan svaki put. Svaki deo tela je bitan, od prsta na nogama do glave. Sve se radi, svaki deo tela. Koliko minuta? 60 minuta. To je relaks masaža. Kako izdržite? Ruke vas ne zabole? Ne. Ali uvijek odradimo duže. Jer znamo, vidimo da klijent uživa, da mu prija i zašto bi mu nešto skratili. Zaspi. Uvijek zaspi, mi mu produžimo još malo taj užitak. Nas ništa ne košta, njemu puno znači. Ivane, hvala lepo što ste bili moj gost. Pozdravite Danijelu. Hoćemo. Savet gledaocima da dođu do Batajnice, do centra Batajnice. Kada su cene u pitanju, dogovarate se, postoji neka fiksna cena? Postoje fiksne cene, postoje cene. Znate da je kriza, znamo da, naravno. Znate da, da baš i nismo pri kešu. Da, pa trudimo se, držimo blage cene, dajemo popust na više tretmana, svaku treću masažu dajemo gratis, izlazimo u susret s klijentima koliko možemo. Ko se više masira, muškarci ili žene? Ko više voli masažu? Podjednako. Žene više vole dođu da se opuste, a muškarci zbog bolova više dolaze. Naravno, dolaze i sportisti, sportska masaža. Pre utakmice, posle utakmice, pred neki veliki meč. Zavisi. Ja i vi se gledamo uskoro. Naravno. Hvala što ste bili moj gost. Prijatno. Hvala, doviđenja. Pozdravljam puno slušalci i gledalce radio televizije Stara Pazova. Poštovani gledalci, moja sledeća gošća ima samo 14 godina, dolazi mi iz Banovaca, Mina Ranok, i jako je talentovana. Dobro mi došla. Bolje vas našla. Ovo je sve tvojih. Da, mojih ruku delo. Ruku delo. Evo, reci nam, čime se sve ti to baš? Konkretno, ovo je pirografija. To je sa lemilicom se pali na drvetu i tako nastaje ovo remek dela, kako bih rekla. Prvo, počnem sa olovkom. Lakše mi je da napravim onako kao konstrukciju. I onda lemilicom posle podebljavam. Teme, kako smišljaš? Uglavnom, volim životinje. O, nekako inspiriše me dosta. Kao i, na primjer, prirodu, to me isto dosta inspiriše. Pa, to je... Što se tiče toga? Da. Dobro, ovdje vidimo i razglednice, vidimo i fotografije. Da, to sam skoro počela da pravim, pošto sam za rođena dobila kameru na poklon. I došla sam na ideju sa razglednicama. Inače, fotografisala sam i od malena, ja volim sa telefonom da slikam, pa sad kad imam kameru, razmišljala sam da počnem nešto novo i da napravim razglednice. Dobro, kada su teme na razglednicama u pitanju? Pa isto, priroda, to najviše. Dunav? Da. Kada su izložbe u pitanju, vidimo na Facebooku, odnosno gledalci mogu da podsjeti tvoju Facebook stranicu, ali si članica udruženja Volim Banovce, tako da sa njima sarađuješ i sa skoro njima, si bila... Da, bila izložba, sad mislim da je bilo pred dve nedelje izložbu u Domu kulture i tu sam izložila moje radove i razglednice. Nekako si bila prva tamo na ulazu, pošto da bi prvoj prilazili i šta kažu svi koji priđu? Oduševljeni su, jako im se sviđa, kažu da dugo vremena niko nije se bavio da razglednice pravi, da je retko se vidjeti. Više ih i nema. Pa to, tako da. Dobro, ovdje vidimo dole i slikaš. Da, to isto, sa bojicama. A šta si prvo, pretpostavljam da si prvo počela da... Slikaš. Da, prvo sam počela sa olovkom, pa bojicama, temperama, uljem i što god dohvatim, može da se iskoristi. Jesi razmišljala o nekoj izložbi u svojoj školi ili van škole? Pa, bit će uskoro u Domu kulture ponovo izložba, novogodišnja, u decembru mislim. Bićemo obavešteni uglavnom. Sad, za školu uglavnom imaju konkursi, kao učenici, nastavnici nam omogućavaju da takmičenja poput daju nam teme i onda mi slikamo i šalju te radove na konkurs. Da li si ti svoje slala? Slala je nastavnica dosta radova, osvojila sam jednom diplomu.
ali velika je konkurencija, pa onda je dosta i teško. Ali to je možda zadatak i za tebe da budeš još, pa da, još talentovanija i da pošališ recimo svoj rad, pa osvojiš nekud od nagrada. Pa da. Rekao smo da si osmi razred, šta planiraš dalje? Razmišljala sam možda grafičku, to ću se raspitati za smer, da li za fotografa ili ovako nešto vezano za slikanje. Dobro, znači rekli smo da možda neka izložba dolazi u obzir. Van Banovaca, a šta kažu tvoji drugari, tvoje drugarice, da podržavaju, daju velika, neku ideju? Da, daju, uvek predlažu svoje ideje, pa onda nešto skombinujemo, dodamo. Oduševljeni su isto i velika su mi podrška, inače. Kao i tvoji roditelji? Da, oni, naravno. I moram da pomenem tetku koja je jedna žena koja mi dosta podržava u svemu ovom. Kada počinješ da radiš, kada radiš, šta ti je u glavi, kada je tema u pitanju, jel skreneš sa teme pa onda ispadne sasvim nešto deseto pa, na kraju? Na primjer, evo baš za ovaj rad, tu sam nešto bila, sad kako ću, da li ću neku pticu nešto, i krenula sam sa krilima i onda ispala ovako devojka. Ponekad nađem u nekoj ono kao bojanci nekoj knjizi, nađem neku zanimljivu sliku pa iskombinujem više. Nešto novo nastane. Jel kažu tvoji drugari i drugarice da bi se i oni možda bavili nekim sličnim? Pa nisu ima, još, nema interesovanja. Nema nešto, ne. Više su na kompjuteru pa, i... Pa, to uglavnom, da. Hvala lepo što si bila moja gošća, vrlo hvala si talentovana. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Želim hvala ti puno uspeha. Nastavi da stvaraš. Hvala, i dođi mi sa nekim... Jel o nečemu novom možda razmišljaš? Pa vidjet ćemo sada. Za sad smo na ovome, pa bit će možda nešto novo još. To čuvaš kao iznenađenje. Hvala lepo. Hvala vama, prijatno. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Još jedno druženje, polako privodimo kraju. Gledamo se za 7 dana, tačnije 25. novembra, u isto vreme na istom mestu, ali sa novim temama i gostima. Četvrtak, 18 časova. Dugo putovanje ne obeshrabruje onog s velikim očekivanjima. Do gledanja za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.